Dobrodošli na kanal Eksplozija. Ako vam se današnji video bude dopao, lajkujte ga i obavezno zapratite moj kanal. Hvala vam na pažnji. Mina je imala udes. Bivša zadrugarka Mina Vrbaški već neko vreme pokušava da ispravi stvari sa nekadašnjim dečkom Mensurom Ajderpašićem, želeći da se pomire i nastave vezu. Pokušaj njihovog pomirenja, nešto drugo mnogo ozbiljnije se dogodilo bivšoj zadrugarki. Imala sam udes, napisala je Mina na svom Instagramu, zabrinuvši sve pratioce, s obzirom na to da nikakvo dodatno objašnjenje nije ostavila, pa njeno zdravstveno stanje je potpuno nepoznato. Nadamo se da će sve u redu biti sa Minom i da nije teško povređena. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.